Dobroveče, dragi prijatelji, dobrodošli u poslednju emisiju u 76. ciklusu. Večeras gledate finale, ovo je 61. emisija 76. ciklusa. Mi smo spremni, nadam se da su naši finalisti, a oni su večeras na poziciji plavog takmičara Jovan Miljković. Si crvenog takmičara, ti odličan? Da. Navijačice su spremne, malo? Jesu. Potrudit ću se da očuvam ovu razliku ili da je bar sačuvam. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala. Koleginice, ste vi spremni? Ja ne znam da sam spremna, imam tremu ti. Pa imam, ali ajde, finalisti su spremni, to je bitno. Idemo na prvu igru. Prva igra, kao što znate, slagalica, a ovoga puta slova bira Jovan. Izvolite. Stop. Sada malo matematike, na redu igra Moj broj, a brojeve večeras prvi bira Jovan. Izvolite. A sada naši finalisti igraju korak po korak. Prva je vaša igra, Jovane, slušajte. Igra skočko, igra sa kombinacijom znakova, na potezu je Jovan, izvolite. Koja je naša sledeća igra? Ko zna, zna. Idemo na prvo. Dragi prijatelji, da vidimo ko je najbolji takmičar ovog 76. cikla. Naši finalisti dobijaju na poklon od izdavačke kuće Promete iz Novog Sada, pravopisni rečnik srpskog jezika i veliki rečnik stranih reči i izraza. Bili ste odlični. Pozivamo sve takmičare da nam se pridruži. Dobro, tu su naši dragi takmičari, dakle najboljih 8 takmičara u 76. ciklusu. Pošto smo svi tu, zvanično smo na kraju ovog ciklusa, vidimo ko je šta dobio. 8., 7., 6. i 5. mesto zauzeli su.